Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati trigonometrijsku jednačinu sa apsolutnom vrednošću i potrebno je da vidimo koliko ona ima rešenja na intervalu od minus 2pi do 2pi. Ja ću tu jednačinu da prepišem ovde na brzaka, dakle sinx minus apsolutna vrednost od sinx plus koren iz 2d da je jednako nuli. Pre nego što krenemo da rešavamo ovu jednačinu, ajmo da se pozabavimo ovom apsolutnom vrednošću. Šta je zapravo apsolutna vrednost od sinx? Apsolutna vrednost od sinx po definiciji je sinx pod uslovom da je x već ili jednako 0, ili minus sinx pod uslovom da je x manji od 0 što znači da ovde imamo dva slučaja kako ćemo da rešavamo jednačinu. Dakle, prvi slučaj će biti da je x veći ili jednako nuli, onda nam se skidaju ove apsolutne zagrade i umesto njih pišemo sinus x, znači imat ćemo sinus x, ovaj prepisujemo, minus prepisujemo, a umesto ove cele zagrade ovde apsolutne, pišemo sinus x i plus koren iz 2, potrebno je da je jednako nuli. Sad ovde imamo sinus x i minus sin x, to se poništi i ostane nam da je koren iz 2 jednako 0, međutim, ta jednačina nema rešenja jer koren iz 2 nije jednak 0, dakle, ovde imamo 0 rešenja. Što se tiče drugog slučaja, imamo u drugom slučaju da je x manje od 0, onda opet prepisujemo jednačinu, dakle, sinus x minus prepišemo, a umesto ove, zagrade sa apsolutnom vrednošću pišemo minus sinus x, znači pišemo minus sinus x, ali ne mogu minus i minus da bude jedan pored drugo, pa ćemo staviti u običnoj maloj zagradi, plus koren iz 2 da je jednako 0. Odnosno sinus x minus i minus da je plus, dakle sinus x plus sinus x plus koren iz 2 jednako 0, sinus x plus sinus x je 2 sinusa x, ovo plus koren iz 2 možemo prebacimo sa desne strane i postaće minus koren iz 2. Onda podelimo jednačinu sa 2 da nam ova dvojka nestane i dobijamo da je sinus x jednako minus koren iz 2 sa 2. Sad je potrebno da nacitamo trigonometrijski krug da vidimo gde nam se nalazi ta vrednost za koju je sinus x jednako minus koren iz 2 sa 2. Ovde je 0, jedinica, minus jedinica, jedinica, minus 1, na y nosi se čita sinus dakle, minus korijen iz 2 sa 2 to je približno recimo minus 0,7 to je negde ovde da vidimo kojim vrednostima x-a odgovara znači, odavde kad projektujemo na trigonometrijski krug dobijemo ove vrednosti ovu prvu vrednost koju dobijemo će biti odavde dovde znači, o ide od 0 pa do sad ovde da vidimo ovo cel, pola kruga je pi i ovde još dodamo četvrtinu znači imaćemo pi plus pi četvrtine, to će biti 5 pi četvrtine dakle prvo rešenje x će biti da je to jednako 5 pi četvrtine plus 2 k pi a drugo rešenje će biti ovo ovde njega dobijamo tako što dodamo još 90 stepeni, odnosno dodamo još dve pi četvrtine ovde i to će biti ukupno 7 pi četvrtina. Znači drugo je rešenje 7 pi četvrtina plus obično se stavlja neko drugo slovo umesto k ovde u drugom slučaju, ali ja ću staviti opet k sa obzirom da nam to k treba samo privremeno. E sad, potrebno je od ovih rešenja ovde koja smo dobili da nađemo sva ona koja se nalaze između minus 2pi i 2pi, odnosno sva ona rešenja koja pripadaju tom intervalu. Znači, kod ovog x1 mi sad možemo da uzmemo i da stavimo za početak da je k jednako 0. Šta dobijemo ako je k jednako 0? Pa to će značiti da, ajde, pisaću postupno, znači da je rešenje 5pi četvrtina plus 2 puta 0 puta pi, umjesto k smo stavili 0, 2 puta 0 puta pi je 0, Znači, prvo rešenje koje dobijamo je 5 pi četvrtine drugo rešenje koje dobijamo je 5 pi četvrtine stavit ćemo umesto k da nam bude minus 1 i onda ćemo imati plus 2 puta minus 1 puta pi odnosno ovde plus 2 puta minus 1 to je minus 2 znači imat ćemo 5 pi četvrtine minus 2 pi odnosno to je jednako 5 pi četvrtine minus ovo napišemo kao 2pi kroz 1, pa proširimo sa 4, to je dakle minus 8pi četvrtine, 5pi četvrtine minus 8pi četvrtine minus 3pi četvrtine. Dakle, dobili smo da je drugo rešenje, minus 3pi četvrtine. Sad posmatramo ova, gde nisam trebao ovdje indeksa staviti, ovako samo da su x oj Znači, jedno rešenje ili ovo drugo. E, sad gledamo ovu drugu jednačinu. Opet stavit ćemo da je k jednako 0 za početak. Ovde smo stavljali da je k jednako 1 u drugom slučaju. Znači, za k jednako 0 dobijamo treće rešenje da je 7 pi četvrtine plus 2 puta 0 puta pi. 2 puta 0 puta pi to je 0, ne mora i da se piše. Znači, treće rešenje je 7 pi četvrtine stavimo dk jednako pardon, ovde je k bilo minus 1 i ovde ćemo staviti dk minus 1 znači četvrte rešenje dobijemo kao 7 pi četvrtine plus 2 puta minus 1 puta pi 2 puta minus 1 to je minus 2 minus 2 pi je zapravo minus 2 pi kroz 1 pa kad to proširimo sa 4 taj razlomak, dobijemo da je to 7 pi četvrtine minus 8 pi četvrtine, odnosno x4 jednako minus pi četvrtine. I dobijemo i četvrto rešenje, potrebno je da nađemo zbir svih tih rešenja, sva ova četiri rešenja pripada intervalu od minus 2 pi do 2 pi. Sva ostala koja bismo tražili da stavimo za k, da je neki drugi ceo broj, ne bi pripadala tom intervali. Potrebno je sad da saberemo ta rešenja. Znači imamo 5 pi četvrtine, minus 3 pi četvrtine, plus 7 pi četvrtine i minus pi četvrtine, to je dalje jednako, 5 pi četvrtine i 7 pi četvrtine, znači sabiraću ove pozitivne, to je 12 pi četvrtine, pa imamo minus 3 pi četvrtine i minus pi četvrtine, to je minus 4 pi četvrtine. Kad to oduzmemo, to će biti 8 pi četvrtine, a 8 pi četvrtine, to može skrati ovde 1, ovde 2, znači dobit ćemo da je rešenje 2 pi. Što znači da je zbir svih rešenja ove trigonometrijske načine sa apsolutnom vrednošću jednak 2 pi. To je to što se tiče ove lekcije. Ako vas zanima dublje da se pozabavite ovom tematikom i oblašću, na našem kanalu imate još dosta urađenih i detaljno objašnjenih zataka. Toliko od mene za sad, pozdrav i sve najbolje.